kanalu današnjim igrati Uno sa mojim bratom Zoranom. Gde ste ljudi? Čekaj, Emilija. E da, ja sam što se nešto dogovorili pre videa, a hude ti pukli 20 lajkova, mi ulažemo 2000 coins. Da. Samo da se znam. Pa, i rama. Klik za 100. Not invite mi. Kje? Ajde, jaco. Invite. Može. Znači, ljudi, nekako neki provi, toliki sad nešto da kidemo kako igramo, ali... Znamo dobro da igramo. Ja prvo nisam znao da idemo. Nija. Dok nisam naučio na jednom rođendanu. Da, kad smo bili na rođendanu. Znači, da idemo u pozadinu crvenu jajaca. Ja smo majstori. A, sad krenuo sa laganom osmicu. Znači, ljudi, bacim trojku. Nisam ne imate baci osmicu. A, izvini. Pričat ću vam šta ne radimo. A, sad bacim nulicu. Dobro, vate vide, nisam. Ja ću bacim plus dva. Može. Vidite ljudi kako se rešavaju deca. Mislim, nije hejt, ali... Blokiram. Ne možeš. Ne mogu da blokiram. Tri. Petica, bro, nema petica. Ne, sad smo ja jaca, dobri? Brate, nemamo nijedan, neko nema da zove peticu. Ajde! Nemam. To, bravo, care. Sad ti blokiraj. To? Blokiraj da potrošimo brže karte, bravo. Ja bacim ovako. Šta si to? Jer dve karte ti se ti ostaje. Plus dve sam ovdje. Fuck! Pet, nemaš ništa. Uzime kartu. Da će te... Fuck! Brate. Ne psuj. No home. Opet sam pola. Plava. Ja plus dva. Ja sam opet kupio plus dve kartice. Ljudi, ja opet moram kupim to. Opet dve karte, ljudi, za mene. I opet ne mogu baciti. Možeš da menjaš smer, kako ne možeš. Da je menjaš smer. Ljudi. Sad on menja smer. Kupuje dvije, sad ja moram da kupim, nemam ništa. Ako istekne ovako vreme, ja jaca smo bolje, ja imam više karata. On ima tri! Ovo skjart. Opa, ljudi stižu nas. Imamo ukupno, sad mi vodimo sa kartama. I to za dva. Mene stopirao. Oni imaju ukupno sedam, imamo šest, ali sad da se pune. I opet sad se ja punim. Ljudi, ne mogu da verujem. Jo, ovaj mali ima dve. Sve bacio, devetko. Ajmo ovo. Može. A ti plus dve. Bravo. Sad mi vodimo. Ok, četiri. Tu! U koju da menjam? Crvenu ili u plavu? U crvenu, ne bi. Crvenu sam. Imamo oba dvojica, i crvenu i plavu. Kupio četiri broj! To je to. I uno! Ma nisi treba ni da klikćeš u to. Ljudi, kad ih reše, braća. Pobeda. Lovano. Ljudi, prešli smo četiri subscribera. I za to u današnjih klipu ćemo da potrošimo 400 coins. Dvamo 400 coins, možeš? Pa nam napad. Zaradimo 800 ili... Ma, bez tapa 800, tu... Ajde po četiri, ajde po četiri. Ljudi, još se dobro 200 coinca, evo, specijal za četiri subscribera. Kako, ti si u gejmu? No. I zadnji... Čekaj, imajte. Ne mogu da platim ništa, pogled. Manje sam ovo da ne mogu platim ništa. Volim. Nijema za 400? Da. Super. Da, od ljudi specijalka. Evo, za vas. Brate, ako izgubimo... A ti izgubi za 400. A to kako ti su njeni pratilci? Na šta? Nemam pojma. Bambalicu. Bambalicu. Ne, nek ti se zovu Milanovicka, braća.
ti skipovan. Mene smer, ti igraš, nemaš ništa. Imam i uzak. Ljudi, znači da ja jaca kad igram u velike pare, to je su ove velike kojnice, mi uvijek izgubimo. Pa da. A ovako i pokidamo. Ba to nimaš ti karte! Pa je mi kreći desno malo skidao. Ne, nisam trebalo da uradim. Dobro, nisam, ja sam trebalo. Ljudi, ja imam 4, ovaj lik ima 4, ja sam imao 4. Imam 3. I ja imam 3, znači sva 3 imamo po 3 kartice. I ja se sad imam 4. Hrvite. Sad nemaš. Boš učiš. Ljudi, on ima 2. Zabravo. Ja imam 3, on ima 3. Aj, blokiram si. Ovaj lik ima 3. Bravo, kralj, ja imam 2. 3, baci. Ima uno. I svi imamo uno. Osim nam. Kad bi dobio da kupi našto, jo. Sad će baciti pri zvuk. Ljudi! Vrati! Imali smo jednu kartu za video. Ljudi! Kako smo izgubili? Paknili smo ga. Kako smo izgubili, ajde! Ima sam 1000 i nešto kojica. Znači, pogledam. Ja sam izgubila 100. Ti si sve izgubio? Da. Boli me ovo. Hvala. Opa, čučalo se nešto. Ljudi? Što si rekla? Oh, sorry, noobs. Nek se jave ribe na Instagram. Zoki, ovo je danas. Zato ti taci moj video. Dobro. Ok, ljudi, ne mene da igram jedno kolo. Molim! Dobro. Idemo po 100. Sada za 400. Da, 400. Svono. Ljudi, sad ćemo reaktovati ja. Uno. Ćemo da izbacimo iz frambova. Idemo. Merchinga, ajde. Ide vidjeli. Ajde. Pa te kako ti su. Ljudi, samo da znate ja cenu. Aca, ako budu 100 lajkova, Aca hoće da snimaš u plaćanju balerinu. Da, da, da. Znači, ako budu bilo 100 lajkova... Ajde, pa baži, čuti! Dobro! Jasno. Ljudi, ako menjamo... Blokiram te. Okej, ljudi. Evo ti petica jedna. Menja smer. Ok, ljudi, ajde idemo na to. I zove! Ne, ti još nije šta. Ovo je debilo, da znate sada. Sada ovako menja, ovo će to. Pobedi se, ljudi. Zove, makni se! Zađi sam. Ok, ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, da ste uživali.